Dobro jutro svima onima koji su se tek sad probudili. Mi smo ponovo u studiju Jutra Plus. Ovog jutra pričamo o tradicionalnim i umetničkim zanatima. Naša gošća je Svetlana Aleksić, predsjednica Etno Urban Arta. Dobro jutro. Dobro jutro Svetlana i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Došla sam povodom da najavim izložbu koja je trenutno na Šetnoj stazi, odnosno u Karađorđevom parku ili kod hrama Svetog Save, koja je postavljena 15. i trajaće zaključno sa 25.6. Znači, naše radno vreme je od 9 do 20 časova, pa eto, pozivamo sugrađane, gledaoce, ukoliko imaju slobodnog vremena, da nas posete. Ponuda je vrlo raznovrsna, ima jako lepih i kvalitetnih radova, pa eto, valja pogledati. Šta ćemo moći da vidimo tako? Doneli ste nam i nešto. Pa ja sam donela možda par suvenira. Ovo je maketa crkve Svetog Nikole u flaši, koja se sastoji negde preko 200 delova koje treba stvarno složiti, oblikovati. Čekajte, ali ja moram da vas pitam, kako se to ubaci u flašu? Mislim, pošto vidim da je dole dno. Da, specijalna je tehnika. To bih ipak morali da pitate čoveka koji to radi. Da. Sa pincetama, sa šta ja znam. Mislim, bane. I onda se ovo napuni rakijom. A to je više ovako suvenir. Ne može da se puni rakijom. Da, ne može da se puni rakijom. Ovo su sve ručni radovi? Sve su ručni radovi, da. Ovo je jedna jastučnica. Ima i nadstolnjaka. Ima srpskih opanaka, ima odevnih predmeta koji su recimo spoj tradicije i možda nekog savremenog modnog trenda. Nakita, maketa, suvenira, onda je liciderska srca koja su eto u zadnje vreme popularna. Eto ti šta ćeš da kupiš, da doneseš mi na poklonu jutarnji. Evo, vi ste nastali kao udruženje građana, je li tako? Da, da. Evo malo da svratimo na vaš početak, kako ste se organizovali i kako je sve to krenulo? Pa to je krenulo negde 2005. godine, je Turistička organizacija Beograda raspisala javni konkurs za izbor suvenira kao turističku ponudu grada. I svi naši članovi koji su u katalogu, katalog nam je do duše trenutno zastareo, ima nas negde oko 60 članova, su prošli taj konkurs Turističke organizacije Beograda i njihovu stručnu komisiju. I mi smo, ne znam koliko vam je poznato, u Bezistanu od 2005. Znači, zahvaljajući opštini Stari Grad i Turističkoj organizaciji Beograda, imali izložbu svakog vikenda, petak, subota i nedelja. Ali nemate svoje prostore, se dogodilo nešto? Nemamo svoj prostor, ne. Osim kada smo pričali, niste imali vaš prostor i apelovali ste na vašu vlast. Još uvek nemamo, da, pošto, mislim, ja stvarno moram da kažem da sam se i gradonačelniku obraćala u 2-3 navrata. Međutim, bilo je upućivanje na druge ustanove, ne znam, Sekretarijat za kulturu, Tobu i u principu još uvek ništa nismo uspeli da uradimo, a mislim da bi stvarno bilo neophodno i nismo jedino udruženje starih zanata u Beogradu, ima nas više, možda bi to na neki način trebalo objediniti i iznaći neki prostor da stvarno prikažemo i našu tradiciju i umeće naših ljudi koji stvarno su te složiti. Da li naši sugrađani kupuju, tj. Da li sugrađani više kupuju ili turisti? Pa znate šta, mislim da naši sugrađani više kupuju. Imam utisak da možda u zadnje vreme i turista, ne znam, možda na tim lokacijama gde mi izlazimo nisu prisutni. I verovatno da nam nedostaje neka reklama ili
obaveštenje, možda čak i veću saradnju sa turističkom organizacijom Beograda. Što se tiče same izložbe, koliko članova vašeg udruženja izlaže tamo? Pa trenutno izlaže oko 50 članova udruženja, imamo negde nekih 70 metara, šta mislim, cijela staza je, da, velika izložba. I eto, mislim da vredi pogledati bar. Ako ništa drugo, bar da to bude uživanje onako za sva čula u smislu, lepo je i videti i doživeti i možda probati jasno, nešto. Jasno, ne mora se kupiti, kupi se kad se može, ali... Bar lepo videti. Da. Evo, ono što sam primetio kod vas u katalogu je da ovdje ima vas par, je li tako? Ima vas mnogo više i da je svako majstor za neke stvari. Da, različito. Da. Mislim, svi smo različiti. Nema tu istih. Mislim, i recimo, neka je to jedan isti proizvod. Primjer, radi, ne znam, tkani šal. Svi smo različito kreativni. Različito ćemo složiti boje, različite, mislim. A šta vi ipak radite? Ipak je to raznovrsno. Čime se vi bavite? Čime se predstavljate? Ja se bavim tkanjem, ono, zavisno od sezone, u zimskom periodu, tkanjem, heklanjem, šeširatih, vunenih i uglavnom su to prirodni materijali. Znači, izrada tih odevnih predmeta od prirodnih materijala, pamuka, vune. Onda ja se lično bavim izradom tih tradicionalnih košulja od srpskog platna, bilo muških, bilo ženskih. E, to je lepo. Da, sa vezom, bez veza. Onda imamo jednog člana koja se, mislim, ne znam koliko je vama poznato, starom tehnikom izrade zavesa, necanje. Mislim da je jedino u Beogradu, bar koliko ja znam, koja se stvarno bavi. To je baš ona ručna izrada. Sjajno. Eto, imamo opančara. I sve to može da se vidi, da pomenete još jedan put, gde? Da, na platovu. Na platovu, ispred hrama Svetog Save ili u Karađorđevom parku. Sad samo kažete u toku dana, od kog do kog? Od 9 do 20 časova. Od 9 do 20. Ako bude previše vruće, eto, naši sugrađani mogu da se prošetaju od 18, recimo, časova, pa do 20, jedna lepa. Da, ostanemo mi malo duže, da. Da malo porazgovaraju, da razmene utiske i da uživaju ono što nudite. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama.